Novi ovali, nove posude za čuvanje naših suvih namirnica, izuzetno lepog dizajna, transparentne, potpuno providne, sa novom vrstom poklopca, koji je svakako gore proziran, tako da ukoliko mi čuvamo namirnice i u nekim fijokama, onog momenta kada otvorimo fijoku, moći ćemo da vidimo od gore šta nam se nalazi u toj namirnici. Svakako da je za čuvanje suvih namirnica potrebna potpuna hermetika, što ovi poklopci to i omogućavaju, a otvaraju se tako što ih rotiramo u krug i otvorimo. Dakle, spustimo, okrenemo i potpuno je zatvoreno. Nova vrsta poklopaca. Ove posude su namenjene za čuvanje i odlaganje, rekli smo, suvih namirnica, pa tako možemo u najmanjoj, koja je 180 ml zapremine, čuvati možda laneno seme, možda susam, neke manje količine takvih vrsta začina i zrnevlja. Zatim u ovoj malo većoj možemo da odlažemo šećer ili kafu, da nam ostane divno sačuvana aroma. Ova još veća je idealna za pirinač, dok u najvećoj možemo da odlažemo i čuvamo, na primjer, sve vrste brašna. Sjajno je u ovom momentu što se svaka prodaje zasebno. Zapremine su od 180 ml do litar i 800 i svako sebi može napraviti svoju kolekciju onako kakvu želi. Dakle, neko će uzeti možda 3-4 ovako veće, neko će napraviti celu kolekciju, neko će napraviti možda ovako svoju kolekciju. U svakom slučaju, mi vam toplo preporučujemo upravo ovaj način čuvanja i odlaganja naših suvih namirnica.